To je Bestov VIP intervju. 13 imamo čez drugam, dober dan na Bestu. Vajeni ste, da gostimo velike zvezdnike, ne? Smo pa veseli, da vam lahko predstavimo tudi mlade vzhajajoče zvezde, ki bodo mogoče kdaj tudi naredile ogromne velike hite, ne? In oseba, ki je z nami v studiu, je na izjemno dobri poti. Ana Bertić, pozdravljena, izgledaš fantastično. Hvala od srca, uzvraćam također i dobar dan svim slušateljima. Kako si, kakav je bio put? Put izvrstan, jako smo brzo stigle, za Dobro. sat vremena, sat i pol, tako da jako mi drago da sam ovdje sa vama. Ok, za začetek, da te malo bolj spoznamo, a bi lahko naštela 3 zanimivosti o sebi. Kdo je Ana Bertić? Jako mi je teško reći samo 3 zanimljivosti, posebno kada govorim za samu sebe, ali predstavila bi se kao mlada hrvatska pjevačica i beskreno mi je drago da se i danas malo bolje upoznamo u vašem Best FM radiju. Kaj je najbolj nenavadna stvar, ki jo imaš trenutno v torbici, glede na to, da smo ženske, pa vedno pakiramo polne torbe? Jasno. Pa nisam neko ko nosi čudne stvari, ali mislim kako je u ovom trenutku danas najčudnije možda pinceta za obrve. To mi je bilo danas neophodno. Ok, če bi tvoj telefon lahko govoril, nad čim bi se najbolj pritoževal? Mislim da bi se najviše žalio što ga upotrebljavam po noći. Mislim da je preumoran za to koliko ga koristim, zato što nastup mi je uvijek nekako gotov većinom navečer i onda mi treba malo duže da zaspim, sigurno pola sata, sat vremena, pa možda na to. Katero pesem znaš na pamet, čeprav te je mičkan sram priznat mogoče, da jo znaš na pamet? Što da kažem? Pa možda neka dječja pjesma, možda neka brojalica, prvo mi je sada pala na pamet, nije neka sramota, ali prvo mi je sada pala na pamet, pošto nije baš toliko aktualno trenutno u mom životu, ali bit će svakako kad cijelen dan ostvarim kao majka, definitivno. Od Pinkovih zvezdic do dueta s Bobanom Rajovićem. Pun gas. Kako sta se to zmenila? Došla je do ideje preko zajedničkog producenta. Aha, okej. I zaista brzo je došlo i do realizacije samog spota. Ja sam ušla u studio i mislim da je prošlo 3 ili 4 dana dok smo snimili spot. Tako da zaista jednostavno nekako spontano je došlo do samog projekta. Ana, če bi lahko posnela duet s katerim koli izvajalcem ali izvajalko, koga bi izbrala? Pa zaista mi je bitno, posebno u početku, da snimam duete sa ljudima koji me podržavaju, koji su prema meni korektni, tako da bi se nadovezala samo kako sam dobila poruke podrške od Breskvice, od Zorane Mičanović, Barbare Bobak, Aleksandra Mladenović, da ne zaboravim nekoga, tako da definitivno sa njima. Single imaš, izdala si ga prejšnji teden, Još ga srce pamti. Govori o spominih. In kaj bi bilo tisto neki, kar tvoje srce nikoli ne bo pozabilo? Mislim da je ova pjesma u kojoj se zaista mogu pronaći sve djevojke, sva ženska bića u bilo kojem periodu života. Mislim da smo nekako sve, složit ćeš se sa mnom, na svojoj koži osjetile da nam je nekada bilo teško, ali da je vrijeme definitivno da se zabavimo i da to moramo pustiti iza sebe da prođe. Povej mi, kakšen je bil občutek, ko si prvič slišala končno verzijo svoje pesmi? Biću iskrena, ja sam se jako navikla na demo pjesme i bilo mi je na početku čudno i baš sam komentirala sa svojim suradnicima da li to tako zaista treba i sa svojom mamom i sada sam se nekako i navikla na tu konačnu verziju, tako da vrlo sam zadovoljna. Zaista pjesmu je radio Marko Cvetković, tekst je pisala Lea Lilić i mislim da nisam mogla pronaći bolje suradnike za ovaj projekt. Zaista su izrealizirali sve moje želje. Marko se kao producent bavio sa mnom ne samo kroz ovu pjesmu, nego i kroz moje želje. Generalno došao me slušati i na moje nastupe i to mi beskreno puno znači i zato imamo ovakav projekt danas. Povej mi, a se med video spotom zgodila kakšna zabavna prigoda? Naravno da je, i to više zabavnih prigoda. Za početak nisu nam pustili, moj tim je iz Beograda i nisu mi snimatelje pustili preko granice. Zatim smo iznajmili opremu, zatim nakon što smo iznajmili tu opremu, ona je ostala na jednom otoku gdje se snimao spot. Što još da kažem, u spotu je bilo
namijenjeno za taj spot da se snimi i jedna scena s autom. Na kraju smo svi došli iz Beograda u Vodice, iz Zagreba mi u Vodice i auto je ostao u Zagrebu. Dobro. Tako da zaista ima puno smiješnih scena koje meni u tom trenutku nisu bile smiješne, ali sada nego kada se prisjećam i kada se vraćam, mi je su smiješne. Kaj bi danas svetovala Ani iz časov Pinkovih zvezdic? Pa jako mi je to teško reći, zato što puno toga se promijenilo se moje iskustvo, način razmišljanja, ne samo zbog godina što je prirodno, nego i zbog načina na koji danas gledam muziku. I koliko god da je to moj posao, i dalje ga volim najviše na svijetu i tu energiju koju ja imam sa ljudima ne bi mogla bolje opisati, tako da to je Ani iz vremena Pinkovih zvezdica bi samo rekla da bude ustrajna i uporna i da će jedan dan zbog toga biti jako drago. Kaj lahko tvoji oboževalci pričakujejo do konca leta? A so kakšni novi projekti mogoče? Sada sam im pružila jednu pjesmu koja mislim da je komercijalna. Okay. Još ga srce pamti da opet kažem i koja mislim da je nekako za sve tipove. I za klub, i za restoran, i za auto, a vjerujem da će u budućnosti biti malo i igre sa žanrovima, sa producentima, odnosno sa timom ljudi. Također vrijedno radimo moj tim cijeli i ja na novim projektima i nadam se da ću vam uskoro doći i predstaviti te nove projekte. Hvala od srca što sam bila danas vaš gost, bilo mi je izuzetno ugodno i veselim se da se gledamo opet. Ana, še enkrat hvala lepa. Hvala vama. In pa vidimo se. Vidimo se. Ćao.